Idemo ljudi na 32. zadatak, naša vrlo poštovana životinja na piratskom brodu. Svinče će nam sada reći da li je pogodno da ovde napadnemo sa logaritmom. Koliko sam čuo, kaže Svinče da je to sasvim u redu i sasvim pametna stvar. Sada, vidite ovako. Ovde možemo napasti u ponuđenim rješenjima se pominje ln, tako, znači imamo u ponuđenim rješenjima svuda primere, znači pod abcd ili abvg, kako već ovde je raspoređeno, znači ćirilica, da. Znači pod ABVG su da se pojavljuju ln-ovi, znači u rešenju. Isto prosto kada radite prijemni, imate sad ponuđena rešenja. Znači treba gledati i to, šta se traži u zadatku, nekad se traži na primjer broj rešenja, to znači ne treba da odredite rešenje, nego samo da kažete koliko ima rešenja. E sad ako se pominju ln-ovi, ok, znači to može nešto da vam ukazuje šta možemo da radimo. Okay. Znači ovdje ćemo izvršiti, kao što sam malo pre napomenuo, ovo je naš logaritamski mač koji ide kao logaritamska funkcija i napočet ćemo ovaj načinu sa ln-om, logaritamskom funkcijom. Tako, znači ovdje imamo nekako stepen i sad šta je pogodno koji uzeti stepen, znači može ln zato što se ln prosto pojavlja u rešenju. E sad, ln kad napadne ovo, znači imamo ln od, sad ovaj 7 iskače, jer tako ne ostaje kao osnova, a ovo 5x plus 4, znači to nam iskače ispred kao eksponent. Znači eksponent ide ispred, tako setimo se našeg drugara skočka, što nam uvek govori da kod stepena koji je napadnut od strane logaritma, eksponent može iskočiti ispred logaritma. Ok, znači ovde može da iskoči ispred. Dobro, ok. Šta se ovde dešava? Ovdje imamo malo drugačiju situaciju, znači ovdje imamo ln od 6, je li tako? I ovaj ovdje skočko iskače ispred. Dobro. Ok, šta bi ja sad? Ja bi sad ovdje radio možda neku podelu, znači 5x plus 4 podeljeno sa 3x minus 5. Znači da je jednako ln od 6 kroz ln od 7, je li tako? Dobro. E sad, ovako, znači x ne može da bude, ako x 5 trećina, ovo je nešto različito od 0, ovo je jednako 0. Znači, ok je što smo podelili s ovim i ne može da bude minus 5 četvrtina, ok? To je očigledno. Uslovi definisanosti, x je prosto šta god, ali neće biti ovo rešenje, znači onda smemo da podelimo, ali tako, znači x stvarno jeste različito od 5 trećine. To sigurno nije rešenje, zato što ovde se dobije nešto različito od 0, ovde se dobije baš 0. Dobro. E sad vidite ovako, znači, šta mi možemo ovde da radimo? Mi ovde, za početak recimo možemo napravimo gore, znači imamo 5x, možemo tako i da napakujemo do rešenja. Znači, da bi meni ostalo 3x minus 5, šta ja moram da izvučem? Ajmo ovako, sad ćemo da dođemo do rešenja zapravo, ovako jednostavno. Znači, ajde da oduzmemo na obe strane 5 trećina. I sad pazite ovako, znači ovo je 5x plus 4, dole imam 3x minus 5. Minus, e sad vidite ovako, znači ovo je imenilac, tako, on stoji dole. Znači on stoji dole, a ovdje imam 5x plus 4. I sad ide minus, pa 5 trećina puta ovo. Znači to je 5 trećina puta 3x, to je 5x. I ovdje imam plus 25 trećina. Tako.
Znači minus 5 trećina, to je minus 5 trećina puta 3x, to je minus 5x plus 25 trećina. Znači imam 5x plus 4, 5x plus 4 minus 5 trećina puta 3x, je li tako? To je 5x i plus 25 trećina, je li tako? To je onda ln od 6 kroz ln od 7, je li tako? Ok. Dobro. E sad vidite, znači što je zgodno što smo ovo uradili, što možemo ovde da skratimo, je li tako? I ovde dobijemo 12 plus 30, 25, to je 37 kroz 3, je li tako? Znači 3, 12, 37 kroz 3, ovde imamo 3x manje 5, je ln od 6 kroz ln od 7, minus 5 trećina. Dobro, šta možemo sad da radimo? Znači možemo zapravo da okrenemo sve, tako prvo možemo pomnožimo s 3, i onda dobijemo ovako nešto, tako, i onda možemo da izrazimo 3x manje 5, jel tako? To je jednako 37 kroz sve ovde. 3 ln od 6 kroz ln od 7, minus 5, tako. I sad kako dobijemo x, znači ovo plus 5 podeljeno sa 3. Sad tu neki izraz, zavisi ovde šta se zaokružuje. Ima ovde sad neke, tu treba malo više da se sredi, ali ovde, šta vam kaže ovde, 4 ln od 7 plus 5 ln od 6, 3 ln od 6 u imenjacu minus 5 ln od 7. Znači to se dobije kad se ovo malo prosredi, ali to je način kako stižemo do rešenja.